Pozdrav ljudi, javljamo se iz sunčave Norveške, znači bukvalno živim na terasi, nemam namjeru dolazi unutra, pošto sam se sunčala i postavljate mi neka pitanja i vidim da dve porodice dolaze uskoro i da me pitaju kako to da se najbolje uklope kada budu stigli, pronađu prijatelje, integrišu se u društvo, nauče jezik i tome slično, tako mnogo mi je lakše da vam snimim video. Tako da izvinite, ja sam samo otišla i nabacila haljinu preko kupaćeg, jer mi je tako mnogo lakše i napotrećujem sa nauče moram da imam jer neću moći da vas vidim. Imam još neki sat i po vremena dok nam ne dođu neki prijatelji. Kako se zove, na ručak. I to će biti onako super ručak jer se on poludio da on napravi neke šnicle sa belim lukom. Pa da dođu kod nas jer on živi u stanu i u kući pa da uživamo ovdje na terasi u dvorištu. Pa ovako, svi koji želite da dođete, prvo želim da vam kažem dobro nam došli. Neće vam biti lako i neću vas lagati uopšte. Treba strpljenja, treba vremena, pogotovo ako dolazite iz zemalja koje nisu Evropske unije, zato što mi moramo da rešimo mnoge neke stvari pre nego što nam život postane malo lakši. Priča svakoga od nas je različita. Kada sam dala onaj intervju za novine, neki od naših Srba su pisali da ne lažem ljude jer kao žive ovde dugo i kako su Norvežani grozni da biju nož u leđa. Ja sam samo odgovorila, ja ne lažem, ja samo pričam moju istinu i ono što sam ja doživala i ovo je moja priča. A ti neko ko si to doživi isto tako možeš da ispričaš i ja tebi verujem. Znači ono što ti doživiš nije isto što ću ja doživjeti, a nije isto što će doživjeti neki Marko, Jelena ili ne znam koliko stiža u Norvešku, jer svi smo mi drugačiji i svi ćemo se mi susretati sa različitim ljudima i svi ćemo mi, da kažem, raditi neke različite poslove, svi smo mi drugačiji. Zbog čega ja do sada nisam imala negativnih iskustava, ne znam. Kucnuću da kažem, terasu, sve me ovdje drvete kuća, sve živo. Ne želim ni da ih imam. Ako budem imala, ja ću vam preneti. Ali naše prvo iskustvo znate, verovatno, kada sam rekla da smo tek stigli sa 4 kofera, prvo što nas je ključak u sandučetu, to je već kao neki vid poverenja i neverovatnosti i onda mi ulazimo i Čikica koja na terasi popravlja nešto, na kraju naš divni komšija, on kaže, ili imate televizor, mi kao nemamo ništa, došli smo s 4 kofra, kao sad ću ja da vam donesem, imamo 2, nama ne treba. I mi smo i dalje sa njima prijatelji, ako ne živimo više pored njih, ali nije bitno zato što je ovo mali grad, živimo na kilometar i po jedni od drugi. I oni su toliko divni da se mi dopisujemo svako veče, da ta žena je moja norveška mama i moja koleginica svaki put kada ona dođu, kaže, evo Bojana stigla ti je norveška mama i to je stvarno tako. Evo, ja se sad sunčam na terasi i rekla sam kako sam juče malo izgorela i ona me pita, jesi stavila danas kremu za sunčanje? Ja rekao, jesam, evo i uslikam da vidi. Bukvalno onako je brižna i draga i zaista niko u životu nije ušla da nije zagrla i meni mog supruga. Tako da su oni neko ko nam je ovde mnogo bitan ili je baš lepo da pronađete neke drage ljude ovde. Također moja koleginica, divna Brit, oni ako nekad gledaju moje videa, nemoj pojma šta pričam, ali nekad pogledaju zato što kažu ti si slatka, ali nebitno. Ne mogu da izbrojim koliko puta me ta žena, devojka, ima si najda žena, vozila kući i dolazila po mene pre posla, samo mi pošalje poruku ujutru i vidim da je grozno vreme, kao da dolazim ja po tebe. Da li ona to treba da uradi? Ne treba i ja to nisam očekivala i baš zato te neke osobe koje upoznam dobiju kod mene još onako više bodova jer su radili tako nešto predivno. Isto tako kada je suprug posekao ruku, to je zabio sebi nož ili je teo da pravim neke hamburgere zamrznute, moja koleginica je rekla ništa ne brini, vozim ti ja kuće. Znači ona je mene vozila da pokupimo supruga, pa onda zajedno bile zima, odvezala nas je do bolnice, pa su onda rekli ne tu, nego neku drugu ambulantu, pa nas je tamo vozila i čekala pola sata da oni njemu reše sve to. I zatim je njega vratila kuće, mene vratila na posao. I ja rekao, jel treba nešto ti vipsom samo za gorivo, za bilo šta? I ona mi odgovori, ne treba ništa, sljedeći put kada nekome zatreba pomoć, ti pomozi tom nekom drugom, jer tako, da kažem, to neka dobrota kruži u svijetu. I kako onda da kažem, to su moje kolege grozne, ili moja koleginica koja mi šalje poruku, ima mnogo tikvica u bašti, krastavaca, mladog luka, pa mi donala čita busen, mladog luka sve onako prisadila, znači, ovo je moja priča, ovo je moja istina. Znači, vi koji ste mi rekli da lažem, nije lepo što ste to rekli, nije lepo reći neko ti lažeš, pogotovo ako ne znaš. Znači, lepo je da napišeš, ja nemam takvo iskustvo, jer, ja nemam namjeru se ređam, ja nisam tako osoba, samo odem iz te grupe i
teram dalje, ali generalno hoću da vam kažem, treba da budete ono što jeste, ali morate ipak da shvatite da ste vi došli u neku drugu zemlju, a da nisu oni došli kod vas. Možda najbolji savjet koji mogu da vam dam je, koji je deda mene naučio kroz život i to važi za sve, nemoj nikada radiš drugome ono što želiš da tebi drugi rade. Znači, ako ti ne bi volao da neko dođe u našu zemlju i da baca đubre svuda, da ne plaća karte u autobusu, da ne plaća, ne znam, račune ili šta god, znači da se ponaša jednostavno bahato, pušta glasnu muziku, uznemirava druge ljude, nema niti to da radiš, a pogotovo ne si ti došao ovde u drugoj državi. Svaki put kad se zapitate, pa mene nisu prihvatili, mene nisu prihvatili, pa čekaj, kako ste vi prihvatili u Srbiji, u Bosni, u Hrvatskoj, ne znam odakle vi sve pratite, nije ni bitno, kako ste vi prihvatili neko ko je možda došao ili će doći iz Afrike, iz Afganistana, iz Sirije, kod vas u državu i dobiti odjednom od države i kuću i sve živo, novac koji mu treba i neće raditi jer mora da se kao prvo obuči što se tiče jezika i svega. Kada budete doživeli to i kada vi budete od tog nekog prihvatili, pomogli, uradili nešto da mu pomognete da se bolje integriše u vas u zajednicu, srpsku, bosansku, hrvatsku, uopšte nije bitno čiju, onda možete da sudite o Norvežanima, jer verujte, njima uopšte nije lako kada im neko samo tako odjednom dođe iz raznih zemalja, sa raznih kontinenta, sa različitim kulturama, ljudi koji nekada dolaze iz mesta gde nisu imali toalete, koji su živjeli bez krova nad glavom. Znači, nije njima lako i morate da shvatite da su oni skeptični. Vi ste za njih stranac koji je došao u njihovu zemlju. Također divna priča je ovde pored nas, komšija, koji je stvarno divan i sladak. Prošle godine smo se upoznali slučajno, jer sam ja, mislim da ništa nije stvari slučajno, pokušala sam samo robot kosilicu da pokrenem i njegov pas je bio tu, frizbee je upao u naše dvorište i ja sam trebala da vratim, a pas uglavnom kaže nikada ne preskače ogradu i stvarno nikada ne preskače pas ogradu, ali tog dana je odlučio da pređe kod nas ili hteo da se igra i počeo skače po meni i eto tako smo se malo raspričali i pre par dana, verovatno ste videli na Instagramu i Facebooku, sam vam to okačila, kako smo supruge uzeli onu ručnu kosu, jer je trava, toliko padalo kiša i trava je toliko rasla da ta robot koslica nije postigla da sve to jednostavno sama pokosi. Morali smo nekim delovima mi da bude lakše i odjedno samo čujemo hej, hej, i ja se onako okrećem kao nekad komšija i ja rego recite, kao vidim da kao to kosite, imam ja kao onu pravu na benzin kosilicu koju hoćete da vam dam, bit će vam mnogo lakše. I rekao, pa ajde može. I ja sam bukvalno bila u šoku jer je ispadala neka kišica, vreme onako nikako, znači vikend, ljudi su slobodni. Da li je on morao da izađe da meni uopšte da nam prilazi, da nam ponude svoju kosilicu i svoj benzin, da onaj kanticu s benzinom i sve sipao, da mi to brže uradimo. Znači, verovatno, ja ne znam šta je u njegovoj glavi, ja sam toliko bila srećna, ja sam na kraju upakovala čokoladu u kesu ili počela kišica, kao što sam rekla da sve to ne pokisi, napisala hvala vam mnogo, čisto eto da bar neki znak pažnje nije želeo ništa da mu dam za to što nam je pozajmio. Možda video nas kako nas dvoje to radimo, shvatio, evo nekih, da kažem, stranaca koji žele da im lepo i čisto bude dvorište, koje sakupljaju tu, ne znam, travu ili šta god, zaslužuju da im ponudim pomoć. Ja nekako mislim da možda ima i toga, jer stvarno ne mogu da zamislim čak ni nekog u Srbiji, da vi sad recimo nešto radite, šta god, i sad, na sveće kad smo kupili biciklo, eto vam još jedan primer, mi smo krenuli da kao to nešto da montiramo, mislim, suprugu više, ja sam levo smetalo, i komšija kao, vidite, kupili ste biciklo, čestitam, i kao, da li imate alat, kao, pa ne, baš sve, baš sad kao gledamo, da li nešto da kupimo od alata, kao, muž suprug gleda kao, šta mu fali, kažem, ma imam ja, sad ću ja da dođu. I lepo komšija dođe, ja rekao, hajde, evo jedno pivo, ali šta može. Onda dolazi njegova supruga, dolazi drugi komšija, kaže, vidim da nešto montirate, znači svi na kraju su svi zajedno sedeli, svi smo zajedno pričali, bukvalno predivno je bilo, tako da kažem, morate samo da budete obzirni. Znači, samo imate svaki put u glavi, ovo nije moja zemlja. I tuđe morate da pazite i čuvate bolje nego što pazite svoje. A kako da se bolje upoznate sa nekim, recimo, možete da krenete na treninge. To može da bude
bazen koji u mom slučaju, možete da idete na neki grupni trening, znači gledajte nešto gde što se odvija u grupi, da li je to neki aerobik i šta li već volite, je tako dolazite u kontakt sa ljudima. Ako dolazite sa kućnim ljubimcima ili planirate ovde da ih kupite, u šetnji ćete često da se raspričate, jer psi onako ili ne, šta uglavnom kuca se šetaju, stanete sa njom pa se raspričate s tim nekim vlasnicima koji takođe imaju i jednostavno ćete steći prijatelja manje i više. Još nešto što želim da vam kažem, to je da je biblioteka ovde besplatna. A to vam govorim, ne samo zato što možete besplatno da iznajmite knjige i ako nemaju nešto, vi želite, znači samo mi pošaljete poruku kako se zove autor i oni će vam poručiti knjigu, jave kada vam nešto stigne. Baš sam ja sad poručila neku knjigu na norveškom, koju želim da malo da čitam na norveškom, tako da kažem, bogatim i svoj rečnik. Inače, zanimljive su i knjige. I oni će, na primjer, meni odmah da pošalju poruku kada to stigne, odete i pokupite. Ali šta je poenta kod biblioteka? Uglavnom svaka biblioteka, koliko mi se čini, ako neko zna nešto drugo, samo dole napišite, ako imate druge informacije, sve prihvatam. Informacije znači drugima takođe. Je što u tim bibliotekama imate sprok kafe, znači taj je, da kažem, jezički kafić, oni u skoro svakoj biblioteci imate opciju da kupite ili vafle, kafu i tome slično i jednom nedeljno, recimo kod nas u biblioteci, imate opciju da pričate sa drugim strancima, takođe i te žene koje rade u biblioteci mogu da pričaju sa vama, da vas eventualno isprave, znači možete i tako da vežbate jezik i da upoznate možda i neke druge strance koji su doselili, dovode i dečicu, imaju posebno kutak za decu, možete iznajmiti film, ali eto, to je još jedan način da steknete prijatelje ili da kažem da se integrišete. Još jedna stvar koju želim da vam navedem, to je stvar koja se zove besöksven, znači da vi budete prijatelj koji posećuje, to uglavnom ide preko organizacije Crveni krst i samo ukucate na internetu besöksven i možete doslovno da se registrujete. Proverila sam pre snimanja ovog videa, imamo preko 10.000 registrovanih ljudi koji se bave tim, znači koji odlaze i posećuju drugi ljude, bože, ja ću opet da izgorim. I trenutno preko 1000 starih ljudi traži nekog da ih posećuje, znači društvo. O čemu se radi? Nekada to mogu da budu samo ljudi koji su usamljeni, žive sami kod kuće, znači da ih posetite u njihovom domu, mogu da budu ljudi koje ćete da posetite u nekoj instituciji, znači ako žive u staračkom domu ili su u nekoj bolnici, instituciji, kako god da to nazovemo. Takođe, na taj način učite jezik, jer uglavnom su to Norvežani, neki su usamljeni, zbog toga traže prijatelja, a neki jednostavno su možda oboleli recimo od karcinoma ili od bilo koje bolesti, možda ne žele to da podele sa nekim od svojih prijatelja još uvek, ali ipak žele da nekom ispričaju svoju priču ili da neko sa njima ide u šetnju. Znači, postoje te opcije da vi s njima idete u šetnju, da idete u kupovinu, znači ta osoba, da kažem, kaže šta ona želi od vas i vi to samo pratite. Mislim da je to bogatstvo, na taj način možete, recimo, ako šetate da vidite i divnu okolinu, ako je taj neko lokalac, pokazat će vam neka zanimljiva mesta, znači vi nešto naučite lepo, a pritom pričajući sa Norvežanima vi ćete da naučite mnogo bolje da pričate jezik. Takođe, vi koji imate decu, bit će možda lakše, mi nemamo decu, ali vi koji imate, kad idete na igralište, deca se jednostavno zaigre. Evo, juče sam ovde na plaži videla kako je jedna porodica došla na piknik da roštilja, jedna porodica stranaca je isto piknikovala, da kažem, s jednog drugog drveta i klinci su se igrali, različite boja kože, zato sam znala da su ovi stranci, ovi su Norvežani. Ako čujete buku iza fudbalski teren, pa se, deca igraju, svi su slobodni, mada uglavnom je dosta mirno. Tako da ima, da kažem, dosta tih nekih načina, samo budite otvoreni i ako nekada, da kažem, ne uspete iz prve, nemojte da odustajete, bit će vam možda teško, nekad ćete se razočarati. Ja sam stvarno tu, ja imam par ljudi sa kojima se prijateljila upravo preko YouTube-a, preko Instagrama, Face-a, koji su se doselili ovde i koji me pozovu da pričam, ali sam ih dala broj kad su se ovde doselili, kada nađu na neku tešku situaciju ili kada im treba neki savjet, kako da nađu stan, kako da opreme kuću, pa čisto eto neke cake ili mi pošalje jednostavno poruku, pa ja kad stignem ja odgovorim, zato što stvarno znam. Prošla sam jezivo težak period u nekom drugom smislu, ne u uklapanju, to mi nije problem, ali stvarno vas razumem i želim da kažem samo da vi koji dolazite, vi ste mi pisali savjet za nas koji tek stižemo. Je stvarno strpljenje. Većina nas kada ostavlja sve ono u Srbiji dolazi i možda očekuje, ma sad ću ja za par meseci kola, sad ću ja tu odmah i kuću i stan i sve živo. Ne ide tako brzo. Možda nekome da i želi vam od srca. Znači ako recimo dođe bračni par, jedan je, ne znam,
znam, lekar, jedan vam je, ajde, farmaceut, nije bitno, i oboje su dobili posao u struci, i oboje od prvog dana kreću da rade i dobiju svoje pune plate. Naravno da ćete uspjeti da kupite jako brzo i auto i kuću, sve što vam treba. Dok ako ste došli kao recimo mi, kada sam ja prvo radila sama godinu i po dana, znači samo jedna plata od kojom je bilo knap, plus 100 stvari koje možete da plaćate, razne dozvole koje morate sređujete, polaganje jezika i tome slično, znači nikako nije lako i zato kažem sve zavisi da li dolazite sami, da li ste sa decom. Za decu ne brinite, to stvarno želim da se ohrabim. Najviše ljudi se brine za decu, a deca se uklope ovako, bukvalno. Znači oni izbacite ih na igralište, dete u vrtiću, školu, oni su se već uklopili i nemaju nikakvog problema, tako da često kažem misli na sebe, ne misli na decu. Deca nađu prijatelji, oni su takvi, decu niko neće odbaciti, jer jednostavno oni se zaigraju i zapričaju i ovde su norveška deca navikli da su ovde ljudi iz cijelog sveta i sa raznim bojama koža raznih nacionalnosti, jer to je ovde, kažem, već godinama tako. Njima to nije strano i nemojte uopšte da se brinete. Mogu da vam posavjetujem da kad budete recimo išli u biblioteku da kupujete dečje knjige, čitajte deci i čitajte, da kažem, i sebi, jer je to najlakše da naučite jezik, ali stvarno gledajte da idete. Na primjer, ja na bazen kad odlazim neki ljudi koji su, da kažem, pacijenti ili nisam znala možda da su pacijenti, kada mi dođu, oni me upozdrave kao zdravo, nisi bila na treningu jučer, koji radila sam prvu, nisam mogla ili tako nešto. Znači jednostavno i da nećete, ti ljudi će vas da prepoznaju i vi njih, ali ne možete da očekujete odmah, sad smo krenuli grupni trening, sad ću da napikiram, hoćeš sa mnom na kafu ili u šetnju. Oni nisu takvi. Znači treba im vremena da se malo otvore i dajte im vreme, dajte i sebi, dajte i njima, ali samo hrabro. Moj savjet je da pratite pozitivne stvari, ne samo moj kanal na Instagram, či bilo šta pozitivno. Nemojte gledati oni ljude koji vam pišu ovde je grozno, nemoj da dolaziš, ništa nema, ovi su divni, ja ih onda pitam, a što se ne vratite, odakle ste došli? Znači ako ti nešto ne valja, onda idi ili nemoj da pljuješ po tuđoj državi, znači ovo nije tvoje. Svako ima pravo da bude nezadovoljno. Znači ja kažem, nisi drvo, pomeri se. Ja ne znam kako će moje mišljenje da bude za par godina. Znači svi smo mi ljudi, starimo, mišljenja se menja, naše potrebe se menjaju. U svakom slučaju uvijek možete da odaberete šta je ono što najbolje za vas. Tako da puno sreće svima, sabro hrabro, ja ću vam uvijek odgovoriti. Ako bilo ko od vas koji živi ovde i pratite moje videe, slobodno ostavite komentar šta je to što biste vi rekli nekome ko tek stiže, da ga malo ohrabrite, nemojte samo one priče, oni su grozni i svakakvi onakvi. Ja uvijek mislim, ako smo mi pozitivni, da će stvarno takvi neki blesavi, šaševi ljudi da uđu u vaš život, pa ćete vi doživjeti tako lude stvari. Znači, ja sam moje koleginice pozvala na moj prvi rođendan i evo, znači, one mi dolaze redovno na rođendan i nastavit će da dolaze. Znači, bile smo i kod ove druge koleginice. Znači, jednostavno, ako se pokrenete, oni će da prihvate. Često pravim neke stvari pa donesem na posao, onda one naprave isto pa donesu i one nešto na posao. Znači, malo po malo, lagano, ne može to preko noći, ali nemojte samo da padnete, da kažem da potonete kod prve, ili ako padnete, setite se kao kad ste bili dete. Padneš, očistiš kolena i teraš dalje. Znači, samo teraj dalje, ništa nije lako, put, kako se zove, je često popločan trnjem i što kaže uspeh preko noći gradi se godinama i to stvarno tako. Tako da puno sreća svima i sad polako da se vratimo u sunčanju jer umreću od vrućine. Čekam prijatelj da ručamo, sutra se radi, tako da želim vam svima prijatan početak, nedelju, ponedeljak, kako god, i slobodno pišite šta god da vam treba. Ćao!